I se slažeš da je generalno svemu ovom što pričamo, ako izbacimo znači decu kao neke još nedovoljno zrela bića kojima treba naša pomoć i sve to, zato ih i zovemo decom. Što se tiče odraslih ljudi, negde ljudi da shvate da je njihovo zdravlje, njihov izgled, da je zaista njihova lična odgovornost. Ok, prepuni smo reklama o grickalicama, prepuni smo stvari koje nas vezuju za stolicu, ali ima dovoljno informacija da to nije dobro. I stvar je odrasle osobe da jednostavno prečešlja sve te informacije i da donese i da donosi kvalitetne odluke za svoj život. Jeste. Radni dan traje, odnosno dan traje 24 sata. Ako se dobro organizujemo, moći ćemo sve. Znači i da se posvetimo sebi i da odradimo svoje profesionalne aktivnosti. Mislim da suviše vremena gubimo na nekim stvarima, kad govorimo o poslovima, negde gubi se vreme. Izgubljeno vreme. Pa onda radni dan ne traje 8 sati, nego traje 10 sati. Da. Može i to da se sredi i da se posveti sebi pažnja. Zdravlje jeste samo isključivo lična odgovornost. Naravno, treba filtrirati sve informacije koje dođu. Čak i moju informaciju ovdje sad što pričam može da se isfiltrira. Apsolutno, naravno. Mislim, tvoju može, moju ne može. Stavljam se pod kritiku javnosti. Znači, mogu da pogledaju i druge doktore šta kažu, druge ljude, da pročitaju različite članke i samostalno da dovedu, da donose zaključke, da oslušaju sebe. Ono što smo zaboravili, da slušamo sebe i naše potrebe. I zaboravili smo da se za neke dobre stvari da treba čovjek da se pomoći, da neke dobre stvari uzimaju puno energije i uzimaju trajno tu energiju. Mislim, moraš da se pomoćiš. Nisu lake stvari. Mislim da je to prevara ljudi koji, mislim, prevara možda je prejaka reč, ali kad ti govore o dijetama i sve to, generalno izgubiti kilograme kad imaš 45, 50, 55 godina je ozbiljan cirkus. Mislim, nije zezanje. Mislim, to je ozbiljan napor, izazov je veliki, teško je, nije lako, pogotovo onih prvih mjesec, 2 dana, mislim, to ljudima mora biti jasno. Naravno. Da je to ozbiljna cirkusijada, mislim, da okreneš stvari, da zaustaviš točak koji ide u jednom pravcu, da ga zaustaviš, kad on krene u drugom pravcu, tad su stvari mnogo lakše, jel da? Jeste, kad se vidi prvi cilj. Zašto je teško? Znači, posle 25. godine, znači onaj bazalni, one osnovne životne, energija za osnovne životne funkcije se usporava. Bazalni metabolizam se usporava. I sve se usporava. Tako da i sporije se gubi težina.